Ljudi moji, dobrodošli u još jedan meetup na Hype-u. Petak je 19. sati. Bližimo se kraju godine, danas je 24.12. Ostala je još jedna epizoda specijalna koju ćete gledati za 7 dana, znači 31. u petak, gdje će biti svi gosti koji su bili u ovoj emisiji tokom cijele sezone. U nekim različitim situacijama smo se snimali i mislim da će vam to biti zanimljivo za gledanje, a danas imam isto posebnog gosta kao i svakog petka. Čekao sam je dugo, došla je Iva Grgurić danas u meetupu. Tražili ste je na Instagramu, evo je. I dotaći ću je da vidite da je prava. A, tu prava sam, je. Prava sam. Sad neću perem više ovu ruku. Nemoj da je pereš tjedan dana do sljedećeg petka. Ne, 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 dobro mi došlo. Bolje te našla. Kako si? Odlično sam i super si. Sad sam pričala s tom, stvarno si mi legao, tako da možemo opušteno da pričamo o ovoj emisiji. Biće vrlo interesantno. Što ima novo, nisam te vidio dugo zapravo, nisam te vidio od pobjede u Rijeci. Od pobjede, ali tako, da, od pobjede. Vidio sam te 3-4 dana poslije pobjede. Evo sad. Koliko je prošlo, godinu i nešto, tako? Pa ako uračunamo sve što nam se desilo i sa koronom i sa svim, mislim da su prošle dva života od tog trenutka. Da, bukvalno, kako je to prošlo brzo. Ova godina je bila, najbrže mi je ova godina prošla. Tako da, to sam ja nešto računao vašom. Da, jel jesi? Jesam, da. Svašta se izdešavalo, ali sad ću ti otkriti, samo me pitaj, slobodno. Jesi se opametila za početak? Pa za 10 života, naravno da jesam, Bože. Nije, to mi je jako bitno da čujem kameru, zato što ovo gledaju i klinci, pogotovo i djevojčice. Jesi se opametila? Jesam, opametila sam se. I sve što se trebalo desiti, desilo se. Tako da jesam, izvukla sam i ja neku pouku, kao što su možda neki ljudi izvukli pouku iz nekih mojih priča koje su se meni desile, pa da se njima ne desi. Ali, opet kažem, možda da se to nije meni desilo, možda ja ne bi mogla to da predstavim na taj način, možda ja ne bi ni pobjedila. Tako da, everything happens for a reason. Šta vam se god desi u životu, iz toga naučite nešto i nikad više da ne ponovite. To je to. A pazi, bi bio jako veliki pakao kad si ti autovala milionima ljudi svoju životnu priču. Pa kako priču? Da nije? Ma kako da? Pa je... Ali gledaj, opet, kad se nađeš u toj situaciji, kažeš, ok, ajde, iskrenost je najbitnija stvar. Sad sam tu, nema laganja, reci sve do detalja i ti si onda čista. Neko će te osuditi, ali neko i neće. Osudilo me njih 50 unutra i s tim se služilo svih 10 mjeseci da me povrijede, da me, ne znam, kritiziraju. Zašto bi to osudilo kad se svaka osoba unutra na neki određeni način bavi najstarijim zanatom? Tako je, ali oni to ne gledaju. Naprimjer, ja se nikad nisam bavila najstarijim zanatom, ali mi se desilo to prije 10 godina, razumiješ? Čekaj, ti si imala sponzor, ako sam dobro shvatio. To je sponzor, ali to nije najstariji zanat. Ja nisam bila sa muškarcima na jednu noć da mi plaću po 500 eura, razumiješ me? Ja sam imala jednu osobu koja mi je takozvano pomagala financijski. Kao što nekom pomaže tata i mama, pa su oni tatini mamini sinovi. Ili kao što nekom pomaže, ne znam, neko iz... Kao što, na primjer, neko ima fanove pa im šalju svaki mjesec po 1000 eura. To su opet sponzori. Razumiješ, samo što sam ja to rekla javno. Rijetko ko će to reći javno. I takve situacije se događaju, nažalost, u današnjem svijetu sve češće i češće. Ali šta ti hoću reći? Da... Bolje da sam to iskreno rekla nego da sam krenula da muljam, petljam, lažem i onda da me uhvate, da me demantiraju svano i onda to bi koliko bilo si imala godina tada kad se sve to dešava? 20. 20. 19, 20, 20. 19, 20. Da. Kako sad gledaš, znači, iz ove perspektive na to? Pa iz ove perspektive gledam da sam bila kretenka, retardirana, da sam bila izgubljena, da nisam znala zapravo šta je život, nisam znala kakve posljedice mogu da budu. Sada znam, opekla sam se naravno, ali opet vjerujem da si to trebalo desiti. Jel, ja sad ne bi bila ovdje, ne bi bila pobjednica zadruge, ne bi pričala s tobom. Ali pazi, 70% neki klinki na Balkanu sanja taj život, da ima nekoga ko će ti drži kao malo vode na tlanu da im plaća. Pa nađe si dečka, nađe si dečka svoje godište, nađe si dečka i stvarajte to iz neke ljubavi, ne iz interesa. Danas se sve svodi na neki interes. Danas kada upoznaš nekog dečka, šta imamo od toga? Ako je on dobar, a šta imamo od toga? Svi gledaju nešto, a šta imamo od toga? Razumiješ, niko to ne ide nešto iz neke iskrene namjere, iz neke empatije. To se samo danas, a šta ja imam od toga? Nažalost, ne znam. Ja mogu na prste da izbrojim broj devojaka koje bi sa mnom stvarale nešto da to stvaramo dugoročno. Ozbiljno? Da. I mislim da ih je sve više u 2021. na 22. Sada za par dana smo u 22. Dobro, izinteresili? Ne. Da stvaramo nešto zajedno. Sve se nešto hoće sad i odmah. Bez ikakvog plana za budućnost. Da. Zašto? Pa, iz interesa.
Moje neko mišljenje. Jel se isplati interes na kraju? Pa nemam pojma, mislim da se ne isplati. Sve što se ne gradi iz emocije i iz neke iskrenosti, iz neke dobre namjere, to je kratkoročno. Nažalost, znaš. S kakvim si ti posljedicama izašli iz svega toga? S kakvim posljedicama? Da. Pa... Kakve je to posljedice ostavilo na tebe kao ličnost? Pa nije mi bilo lako, znaš. Kad sam izašla van, kad sam ono, sve sumirala, šta se sve izdešavalo, šta sam sve rekla, mislim, posebno bilo, najgore mi bilo sa majkom. Znaš, kako je ona to preživjela? Ko je bio to udar majka na nju? Pa ona je tip osobe koja je, ona se stvarno nije oglašavala. Ona nije dolazila ni u studio, nije to ni htjela, ona je teško to proživljavala. Nju su ljudi svakodnevno su je maltretirala, em što preko Instagrama, em što ovako tamo gdje se nalazila, ali okej, ona je to, ona je jaka žena. Ja sam na nju. I ona je shvatila zašto sam ja to rekla. I ona je rekla, okej, razumijem te, neka si to rekla, ja sam kriva. I svaki put kada spomenemo to, ona se raspočela. Njoj je žao, ali ona kroz to, kroz taj teror koji je preživjela i koji sam ja preživjela, je shvatila koliko je zapravo to bilo ozbiljno i koja je to velika posljedica. I ona je nešto naučila. Koliko toga je ona znala dok se to događalo? Znači, sve je znala. 19-20 godina, koliko toga je ona sve znala? Sve, prvo ja i mama smo prije prijateljice, pa onda sve ostalo. I jel se borila sa tobom oko toga, nemoj ovo ovako, nemoj to da radiš, upoči, ja, izgubit ćeš kompas? Ma ne, ja sam sa 18 godina otišla od mojih, zbog nekih mojih problema sa očkom. Ja prosto nisam mogla da funkcionišem s njim, on je bio ljubomoran na mene, jer ja nisam njegov dijetika, tako to sve ide. Ja sam, a te zlostavljao? Nije ni bitno, nije. Ja sam presretna kada ja vidim da imaju dobru komunikaciju, ne očevi, nego stepfather, kao poluočevi sa djecom njihove žene. To je predivno. Ja to kada vidim, meni suze idu na oči. Ja to želim svakoj djeci. Ali je pakao kada nemaju dobar odnos poluočevi sa kćerkama ili sa sinovima. To je strašno. Ali je mogu opet reći da i to meni nekako pomoglo za uspjeh, zato što mi je to bila motivacija. To je bila motivacija, ali on mi je rekao, nikad nećeš da uspiješ. Ja neću da uspijem. E, sad ćeš da vidiš. Uspjela sam i još ću da uspiješ tebi u inat. I to se možda trebalo da desi, razumiješ? Ja uvijek gledam i svačega izvučem neku pozitivu. Jeste se čuli posle realitija? Pa čujemo se mi, sad smo mi okej. Okay. Je li bilo ono, evo, vidi sad. Kako, i kako je to osjećaj? Pa joj, nema ništa bolje. Nema ništa bolje. Dolazila sam kući, mami davala novce, kupovala hranu, djecu izvodila u kino. Sve to nekako da njemu pokažem. Čekaj, to su tvoji polubraći i polusestre. Da, ja nemam pravo. Imam statine strane, polubrata i polusestru i pozdravljam ih sve i volim ih jako. I sa mamine strane, sa tim očuhom imam 3 polubrata. Ali ja imam sve... i sa tatine i sa mamine strane po polučastu. To vidiš, to je isto, ali sve ih volim kao da su mi ono regularni braći i sese. Pa ko nas ne poznaje, misli da smo svi od istih roditelja. Tako je. Ne primijete se. Da, ne primijete sam se. Samo bliski ljudi znaju tako priču iza. Tako je. To je sve stvar ljubavi, empatije koje imam prema njima. Jer ta djeca apsolutno ništa nisu kriva i to je moja krv. Tako da volit ću ih uvijek i volila sam ih uvijek. Ali ti hoćeš da je mnogo bilo teško, da. I... Eto, iz tih svih situacija u mom životu sam izrasla ovaka. I drago mi da sam ovaka. I znam da cijenim neke stvari, znam prave vrijednosti. Iako možda ja po svom nekom izgledu i tom Instagramu, kako mi to sve plasiramo, guzice, sise, garderoba, skupa, vamo, tamo, onda ta mladež ne može, ne zna nas. Ti na Instagramu deluješ kao domino dama koju nije briga ni za što, osim za samu sebe i za život na visokoj način. Ali ne samo ja, tako svaka 99% cura izla. Drugih možda 1% izgleda kao erotski katalog. Dođeš na Instagram i listaš sisa, guzica, obaveš se, javiš koliko, razumiješ? Nažalost je to tako, Instagram je zlo. Ali ja ga ne gasim samo zbog to što zarađam od njega. Da ja ne zarađam par od njega, ugasila bi ga odmah. E, jel može stvarno da se živi samo od Instagrama ili moraš da imaš još neki backup? Pa mislim, moraš da imaš backup, još neki, sve ovisi kakvi su ti kriteriji, znaš. Meni treba još jedan backup, zato što ja volim da živim lagodno. Ali ne backup u smislu da se nađem sponzora, ne želim više da ovisim o nikom. Pritom nemam nikoga, nemam sponzora, ali baš zbog tih situacija koje su mi se desile u prošlosti,
Ali moraš da imaš, imam 2-3 posla sa strane. Instagram, gde počela si da dizajniraš haljine. Tako je. I šta još? I vodim jedan lokal. Vodiš lokal, znači da. Super biz woman. Pa, moram. Otkud baš posao modnog dizajnera, a ne pevanje, gluma ili nešto što nekako ide uz pobednicu realitija? Obično kad izađu iz realitija, prvo što urade, suhvate za mikrofon. Joj, dobro, nemoj sad mi nešto rekla, ali on će se mnogo uvrijediti, ali neću. Slobodno. Ne, neću, bit ću pristana, ali Mislim, znam na što si mislio. Kad kažem mikrofon, znam na što si mislio. Neću, to si ti rekao. Nemoj to ovo da gledate ako imate ispod 18. Ovo ćemo da ostavimo kao ono premium emisija, kao ovo i se isjeći ćemo kako hoće premium. Da. Neka klikne dole. Pa ne znam, ja se nikad nisam uklapala u tu neku masu. Uvijek sam htjela da se ističem po nekim, pa eto, barem po tome. Mislim, ja volim modu, volim stvarno, i oni koji me poznaju znaju da volim modu. I onda sam razmišljala, pa čekaj, samo malo, pa da ja ne znam da napravim neku haljinu. Pa, a pritom, što bi ja nekog drugog reklamirala kad mogu da reklamiram svoje haljine? Pa nije tako. Fino otišla, kupila top materijal, uzela dvije krojačice i ajmo, šta nam sej? I to je to, i sada super ide, hvala Bogu, prodaja. Mislim, kako ti kažem, ja sam, hvala Bogu, ali to je možda i taj život koji me tako naučio, sam mnogo se nalažio. Ja ne znam, si ti pratio zadrug kada si me bila, znaš ti šta si mi radila? Nisam sva zato što, pazi, imam previše posla pa ne mogu. Počnem da gledam prve dvije nedelje, da. Onda ne gledam pet pa se uključim negdje da. Na kola i onda, a to je kao sapunica, pogubim se pa upravo se vratim. Znaš ti šta si mi radila? Mi tamo nemamo, mislim, imamo budžete. A znam ja šta vi tamo nemaće. Sve ja znam šta vi tamo nemaće. Ali neki imaju. Ali mi tamo dobijamo budžete, kao 2000 dinara, 3000 dinara i 4. Ja sam uvijek dobivala male budžete i onda kada kupim nešto, oni mi pokradu. Pa ti moraš paštetu da guraš u jastučnicu, pa guraš, ne znam, salamu među majice. Ja, kako preživi ta hrana, to me zanima. Pa jedva moraš da pojedeš odmah, pa su mi svi govorili pa ti jedeš stalno. Pa moram da jedem stalno, ima rok trajanja ovo, pa moram da pojedem, šta da radim. I onda, ne znam, sam skužila, udebljala sam se, ovo sam se dobro udebljala. To se ne vidi. Ne, sad se ne vidi, sad treniram. Ali onda sam rekla, čekaj, pa nisam ja budala, pa mogu ja i ovdje da zaradim pare. Onda sam ti kupovala, pošto ja ne pušim, kupovala sam kutije cigara. Dobro. I ti... Šta si dilovala cigare u realitiju? Prodavala cigaru po cigaru. 100 dinara mi jedna cigara, što znači da je 2500 dinara izađe mi ta jedna kutija. I onda sam ti ja mogla da si kupim, ne znam, grašak, kukuruz, šta smo jeli, ciklu, to je sve koliko od vas i tako to, razumiješ? Onda sam ja smršavila, pritom sam i trenirala. Tako da ja sam se i tu snašla, i kad su vam slave, a ima, Srbi imaju mnogo slava, onda sam ja uzimala piva sa stola, štekovala ih po imanju i onda dolazi Miksi, ks, imaš pivo, rekao, imam 700 dinara. Ja rekao, ajde, za tebe 750, i onda sam kodili svijet, rekao, ajde 6, ajde. Kažu nam, može da mi da 6, onda ja nje dam pivo. Ona mi je bila najveći kupac i kada je izašla, ja rekao, ošla moja firma u stečaj. Zvali su me pivara. Da, baš sam se razradila, sam ozbiljan biznis. Pa što ne napraviš brand svog piva? Zamisli da pijemo, ej, ne reci dva put. Da pijemo Ivu. Nema reći dva put, majke mi. Jel, pazi, sponsor, Instagram, život na visokoj nozi, dilovanje. Imamo materijala za dokumentarni film o Ivi Grgurić. Ozbiljno me piješ sam ja. Ko bi rekao, pa dobro, kad tako sumiraš, moglo bi se reći, da. Jesi zaljubila? Joj. Aj priznaj, ko prizna, pola mu se dodaje. Jesam. Ja mislim, to je tek nešto početak, ali stalno mi je jedan u glavi. Nemoj me pitati za ime, znaš da ti neće reći. Pazi, bolje da mi ti sama kažeš nego da ga nađeš. Nemoj da ga tražiš, ne možeš da ga nađeš. Jo, ne možeš. Ne reci dva puta. Trust me, I'm journalist. Okej, jesam, ali uff. Znaš, kad te neko zainteresira mozgom, taj izgled je više manje bitan. Dobro, reci mi bar koje godište. Ma da, žene, ništa ne govorim. Znaš da izgled je više manje bitan, imala sam i one patuljke do onih visokih. Dobro, više je bilo tih patuljaka, ti patuljci kao da se vole da se penju na Mount Everest, to mi nije jasno, ovako me gledaju kao... Čekaj, patuljci sa viza karticama ili patuljci bez viza kartica? A moraju da imaju viza karticu, gold. Moraju. šalim se, moraju da budu onako kao ja, moraju da me prate, pa mislim... Šarmantni patuljci. Pa šarmantni, humoristični, da. Tako da ovaj me zainteresirao mozgom i zato to toliko traje. Znaš,
mind fuck mi radi, ono, totalno, uff. E spomenula si malo pre da si ono, uvaljivala pivo Miljani. Je li ona stvarno luda ili to sve gluma za potrebe show programa? Sti normalno, prvom da je luda. Pa ja ne znam ko ne može da bude luda. Pa viš da želim, ne može da dođe do WC-a nego vrši nuždu na pol puta. Pa je li to normalno? Izvini, molim Posle te. Posle svega što sam vidio na našim TV kanalima, ništa mi više ne iznenađuje za 5 minuta, Slave, moram. Ne znaš kako, luda je naravno 6 godina u realityu ti postane reality realnost. Ja ne znam da je to normalno. Ona kada izađe van, mislim da ona nije sposobna da živi sama. Ona se opet vrati u reality. To je njena kuća. Ja bih da neka potpiše odmah ugovor na 5 godina, majke ti poslije ovoga. I neka tamo ostane i neka rađa djecu i to je to. I samo da je u štancu da je ulaze drugi muškarci. Zolo treba da izbace van i ajmo sad drugi. I to je to. To je takav život. Ona se opredijelila na to kao i Miča i njima treba statu. Mislim, samo za milijarni statu kad treba da se izradi majka tipa, to treba da dođu one tone ovaj kamena, svačega pute, ovako treba neki ogroman statu da se napravi. Koliko si para zaradila od pobjede u realityu do danas? Pa zini da ti kažem. Pa sad će 31. moramo da podvučemo crtu da vidimo gdje smo. Hoćeš kad sam uduplala ili? Nije, zanima me to sa duplom. Sa duplom? Jel 6. para? Pa nije 6. Ali? Dosta i to ja sve, znaš, kad sam tužna, kad mi je neka depresija uhvati, onda ja uzmem svoj štepa kao, kao lakše mi je. Znaš šta bi bila mnogo dobra fora? Koja? Da napraviš milion pa da vratiš sponzoru što ti je dao, kad ti je bilo klinka, ako evo ti sad duplo. To bi bila mnogo dobra fora. Ja, ti meni to čitaš, jesi ti meni u mozgu ili? Ja. Ali nisam to rekla za njega, to sam rekla za bivšeg Marinka. Rekla sam da mu vratit ću ti. Part-time mentalist, u slobodno vreme radim. Rekla sam mu, bit ću milionašica. Vjeruj mi, vratit ću ti na konto. Kad budeš vidio da ti je došao milion, znaj da je od mene. A to sam njemu rekla, ali neću ti vratiti smrade, znaš, neću. Drugima ću da tebi reći. Dobro, čut ćemo se posledeći. Može. Ova godina se polako završava, sumiram utiske. Šta je tebi donela lepo, šta ti je odnjela? Šta mi je donjela, šta mi je odnjela? Nije mi ništa odnjela, samo mi je donjela. To je sve od osobe do osobe. Ja možda da sam pesimista, možda bi mi odnjela sve, ali ja sam optimista pa mi je donjela sve. Pa kako ti kažem, radila sam kao voditeljica na televiziji i nije mi bilo naporno ni malo. Voljela sam taj posao više od ičega. Bilo mi je preinteresantno, kao što i tebi je interesantno. Ja posebno kada daješ intervju, to jest kada intervjuješ ovake ličnosti poput mene, onda vjerujem da ti je vrlo interesantno, kao što je meni bilo. Ali donijela mi naravno da otvorim tu svoju liniju haljina. Donijelo mi je da sam putovala... Koliko košta haljina sa potpisom Iva Grgurić? Pa tebi ću dati za nešto jeftinije. Ali sa potpisom mojim nije mnogo. Mislim, kako za koga? Meni da izdizajniraš onu jednu keltku. Kako škoti nose muškarci. Ovako su oni onaka malo široko. Pa zbog čega? Zašto da ne? 2022. godine idemo napred u svijet. Valjač, za sljedeći spot. Može da govorim. Pa nije mnogo. To možete da se raspitate na mom Instagram profilu, Ana X Iva Grgurić, pa ćemo reći. Ne mogu sad tu javno da govorim cijene, ali nije mnogo. Mislim, i spoti se stvarno kvalitetno. Kvalitetne su haljine i jako su lijepe. Jel može u paketu za prijatelje i Iva i haljina? Ne može. Ne. Ja ne dolazim nikad u paketu. Ja sam paket. Dobro, aj prvo onda, daj mi onda prvo Ivu, a posle ću kajati. Jesi ti mene pucava šta? Što da ne, koristim svaku priliku. Fino, dobro. Nikad ne znaš kada će univerzum da ti se otvori. Da, dobro, vjeruj u to. Možda će se ostvariti, ja vjerujem i nisam sve ostvarila. Šta će horoskop? Bik škorpija. A zato se mi poklapamo. Da, šta si ti? Ja sam vodolija lav. Ma ne poklapamo se, joj! Volim ja bikove. Bikove voliš, jel? Dobre. Svi moji odnosi sa bikovima počinju sa puno ljubavi i završavaju sa davljenjem i vješanjem na terazi. Bravo! Upravo to. Pogotovo kad imaš tu škorpiju, to znači na dobrom putu da se to dogodi. Vješali bi se svugdje, ne brinu. Znači ne samo na terazijama.
Jesam, ja sam mnogo osjetoljubiva. A ne izgledaš tako, pazi, ti mi dizi, evo sad kad sedim preko puta tebe, ti izgledaš potpuno normalno. Da. Kao neko ko ne pripada realitiju, kao neko ko ne pripada priči koju si mi ispričala. Kakav sponsor, kakva ludila, kakav bunt. Izgledaš kao da si sad tako kad te gledam, kao da si završila pravni fakultet. Hvala. Više kao advokatica nego kao sponzoroša. Da. Pa jeste, ali to je samo nadograđivanje ili, sebe. Ili je linija između advokatice i sponzoruše jako tanka. To si ti rekao. Gledaj, imaš i tu. Ko bi rekao, znaš, neke žene to rade iz ljubavi. Ne iz potrebe, ne iz financijske potrebe. Neke žene to vole. Ne, ja, ono, ko bi rekao, ja znam mnogo njih koje se bave s tim zato što to vole. A reci mi, je li reality doprinosi tome? Pričali su mi raznorazni ljudi, neću da im spominjem imena, ali kao boravak u reality u svakom smislu ti diže cenu na tržištu, šta god će da radiš, pa između ostalog i najstariji zanat. Pa gledaj, logično da je da. Mislim sad, opet ovisi od osobe, od individua kako se ona tamo predstavlja. Ako se skida u gačice, bruseve, hoda gola, prči se, guzi se, naravno da kasnije će neko kontaktirati, razumiješ? Vjerojatno te osobe ulaze sa namjerom da se promoviraju. Svako ulazi unutra zbog vlastite promocije. Ja sam ušla isto tako zbog svoje promocije, pa sam iskoristila najbolje. Ali zašto? Zbog to što sam bila ono što jesam. Ja nisam ušla tamo da se svađam. Ljudi imaju krivu sliku o tom realitiju. Ljudi misle da ako uđu u realitiju da trebaju da tamo ja, se kolju. Ja kad upalim televiziju, tamo se neko kolje. Ma to ti kažem. Misle da je najbitnije da oni tamo se svađaju, spletkare, tuku se, biju se, ne znam, seksualno opšte. To je totalno krivo. To nije poanta realitija. Ja znam da je jedan pametan čovjek koji je to stvorio, rekao ja sam unutra stavio 50 ljudi da pokažu najbolje od sebe. Oni su pokazali najgore. I to je sve od osobe. Niko njih ne tera to. Nego oni su zaključili da to tako treba da bude. Ne treba da bude. Ja sam pokazala totalno kontru od onog što oni pokazuju. Pokazala sam iskrenost, pokazala sam pozitivu, ja sam se vesela malim stvarima. Oni su presukli na pola realitija fotelju. A kad sam vidjela da je presučeno fotelja, ja sam skakala tamo kao malo dijete. Zato što je to mene veselilo. Ili još skako neko stvarno, nije niko. Zato što to njih ne veseli. Njih veseli kad oni znaju, ja danas sam dobio na svoj konto 1000, kao ovaj tjedan sam dobio 1000 eura. To kao to. A onda meni prebacuju da ja razmišljam o parama. Razumiješ, niko ne gleda svoje postupke i svoje greške, nego najlakše da, evo vidi ovu Hrvaticu. Neću da udaram ovu ovdje zato što ona zna moje prljave tajne, a ova mala ne zna ništa, idem nju da mlatim. Jesi imala ikakvih problema prije i posle zadrugi na nacionalnoj osnovi? A nisam imala problema nikakvih. Ne, mene Srbija voli. Mene, hvala Bogu, mene ljudi vole. Ali nije mi bilo lagano kad mi kaže da sam uvezena prostitutka. Znaš, nije ti to svejedno kad ti rekao... Dobro, bar smo tu uveli iz Evropske unije, oni smo tu uveli iz Moldavije. A svejedno je. Bitno je kakva osoba, ali kad ti neko govori svaki dan da si... Da, ne mogu da uopće, moj mozak ne može da percepcira uopće tu vrstu riječi. To ja nemam to u vokabularu, ne mogu čak ni da to ponovim. Ali bolilo me sve to, normalno. Ali opet... Mi davali motivaciju. I reci mi za kraj, ko ti je tamo bio otkrovenje, ako najveće razočarenje kad se sve sabere i oduzme? Jesu opstala neka prijateljstva tamo? Nikog. Nema. Jel, pazi, svaki pobjednik mi je to rekao. Ti rekao? Da. Jel ti rekao da nikad nije se družio poslije realitija? Bila mi je Kija, Lunu znam, iako nije mi bila u emisiji, ali znam isto kao ne čujem se nizak. Ima evo, ti si treća pobjednica. Pa možda zato što smo mi pobjednice, razumiješ? Možda nije... Kina mama isto. Nismo bez razloga, mislim, Kina mama. Baš će sad Kina mama da blejsa, ne znam... Nema veze, ali ko živiš sa tim ljudima 90 mjeseci, bolje da se stvore neki kontakt. Ma kakav kontakt, zasičeno je stvore. Hoću da ih ne gledam. Posebno mene što su svi tamo šikanirali. S kim da ja posle toga... Da ne govorim kom je svako mene tamo vrijeđao, sad ja trebam da idem da pijem kavu s njima. Pa sam ja budala. Pa imala sam sad poziv za jedan event, pritom nešto je bilo u prošlosti tamo u tom realitiju. Ja ne kažem, ja oprostim, ali ja ne zaboravljam, nisam budala da ja dolazim na taj event tamo hrpa. Da, ja baš ću gledati, ne znam, bivše za drugo. Muka mi ih je.
ja imam svoj krug ljudi koji ja izaberem i od kojih ja znam da ne mogu da oprostiš na bip, razumiješ? S takim ljudima mogu, zato što su to ološi od ljudi. A ovi moji odabrano društvo, to su pravi ljudi. Bilo to jedna osoba, dvije osobe ili tri. Dalje od toga ne može. Razumiješ? Da je najbolje da ja izađem iz zadruge, odem s njima u budvu, radimo sranje, ne znam šta sve oni tamo rade, i onda uđem u zadrugu i onda krenemo od otkrivanje. Ova je bila s ovim, ova je bila s ovim, ova je bila s... I svako se, mislim, to je meni glupost. A čekaj, zar ljudi u vanjskom svijetu to inako ne rade u svom životu? Zašto je ekskluziva, ova je bilo s ovim, pa valjde su ljudi i napolju van zadruge obični u vezama, ili greši? Ne znam, evo sad je bila neka situacija, baš sam gledala u zadruzi, kao ide Viki da otkriva Maju jer je njoj platio neki lik u budvi šišu. Kao, nemoj da ja kažem da je tebi taj lik platio šišu u budvi. Ja ko gledam, mislim, what the fuck, pa mislim, pa šta, i da je platio i šišu i ručak i da je otišao nešto da je kupi, šta sada? Da to nešto, jel ona sad nešto tu radila? On je to htio, ona je to htjela. I šta sada? Mislim, ljudi, radite šta god hoćete. Šta misliš ti o Maji kao liku? Pa ona je meni luda skroz. Ona je meni okej djevojka, ona je barem iskrena. Ali ono što ona radi, radi za sebe. Ja sam se našla dva dana prije nego što će ući u zadrugu, zato što sam joj dala moju haljinu, neka nosi u zadruzi. I ona sam joj dala par savjeta, sam rekla, Majo, ajde molim te budi pametna ove sezone, nemoj da spavaš ni sa kim. Pa kako ću? Ja rekao, pa šta kako ćeš 7 mjeseci, kako sam ja 10 mjeseci, nemoj da spavaš ni sa kim. Tebe i realno ne može oprati ni Dunav ni Sava, ali čovječ onda ponesi onu stvarčicu i s tim nemoj da budeš ni sa kim. Pa dobro, imaš pravo. Nemoj da se miriš sa Janjušem, niti sa Carom. Obojica su klošari. To si u pravu, Dev. Ma nema šanse, neću Iva, vjeruj mi. Jer ako obećaš, ma obećam, nema šanse. Ja je sinoć gledao sa Carem, uživo. Znači, kaže ona meni, nema šanse. Jer rekao, budi pametna. Budi pametna kao što si lijepa. Kaže ona, okej, okay, obećajem ti, uđe nakon dva dana. Opa, super. Joj, strašno. Ne možeš ti to. Ja sam Maju zavoleo posle onog klipa gdje nabraja 10 domaćih životinja. Nema. Posle tih 10 domaćih životinja, Golub. Ona može bilo što da uradi nema. Na ovom svijetu. Ja ne mogu da joj zamjerim ništa. I takvi ljudi trebaju u tom realitiju. Ja sam rekla, gledaj, tebi je ovo već treća sezona. Ti poslije toga nema šta. Ti se ne možeš zaposliti ni u gradskoj čistoči. Ne možeš nigdje. Ti jedino opet druga sezona. Opet ti samo u realiti. Kao i Miljana će na kraju biti 10. sezona. Ko će te zaposliti, reci? Ne znam. Pa dobro, ali to je profitabilno. Na 10 mjeseci si unutra, nemaš kada potrošiš pare za 10 godina, to je milijun. I ako je pametna da te pare uloži u satove ili u nekretnine, jajmo nekretnine i štancaj. To bi ja. Posle toga od celebrity statusa nađeš još nekog budem, sponzora, ojadiš ga za milijon, to je 2 miliona, svi srećni, svi zadovoljni. Budem poduzetnica. Vjerujem, ja ću biti poduzetnica, pa što sam ti rekla. Iva, hvala ti što ti bila deo ovoga. Nadam hvala se da smo tebi malo zavirili u sve što nikada nisi pričala. Malo sam googlao i uglavnom su neki skandali i lapsusi vezani za tebe. Uvijek, pa to je čitano. Recimo, stvarno nisi znala ko je Sloboda Mićalović, Lena Kovačević i Ana Ivanović? Pa da više promoviraju te osobe možda bi znala. Manje seks za Lila i Cara. Razumiješ? To nije do mene. To je do mene onih koji promoviraju takve stvari na televiziji. Da. Hvala ti što si bila deo ove emisije. Ljudi, privodimo godinu polako kraju. Ostalo nam je još jedna ta specijalna emisija 31.12. Pa se, Bože zdravlja, od januara 22. vidimo dalje. Opet će dolaziti neki jako zanimljivi ljudi u ovu emisiju da sede preko puta mene. Danas je to bila Iva Grgurić. Obavezno gledajte nas u petak u 19, znači svakog petka u 19, stari dobri termin za meetup, i negdje oko 20 kad se završi premijera na televiziji ide ova emisija na YouTube. Stavite nam like, subscribe na kanal Hype TV-a i očekujem da će ovi svoji fanovi da izbombaju ozbiljno taj video. Video sam da imaš ozbiljnu armiju koja jedva čeka da izađe nešto. Ozbiljnu armiju, to je nevjerojatno. Svaki dan uvijek me podržavaju, šta god da napravim, šeruju, uvijek su uz mene. To je stvarno, pozdravim ovim putem. I šerujte ovo, lajkujte i voli vas. Armijo, nemojte da nas iznevjerite. Jedva čekam da vidim kako ćemo da prođemo s ovom epizodom. Ljudi, vidimo se za 7 dana.
gledajte specijal Meetup i nastavite da nas gledate posle nove godine. Dolaze nam još jači gosti, obećavam. Ćao, ćao, ćao.